Eto, napravili smo, to jest ja sam napravio, ali uz vašu veliku pomoć, da nije bilo vas konjina koji ste to htjeli gledat, ne bi ja to ni radio. Evo, hvala za kraj. Ne, slučajno se poklopilo. Sutra ću napraviti post sa svim, sa statistikom i sa svime. Ne mogu sad, nemam, ne radi mi Ajde, ajde, mozak. gasi, gasi, gasi. Gasi Pa me. to, već je sutra, da. Gasi me. Počupat ću ti sve kablove. Doviđenja svima. Hvala vam. Vidimo se. Gasimo ovo.